To se trebalo stići. A ja jedva čekala da mi se udati u mene na ona, viče, udaj se, samo iđi, nema zemlji. Iđi, jedna vola me na ona. Iđi, kaže, ovdale, samo nemoj raditi toliko. Jer valja ono, koji smo mi, a probili led i na rijeku peri haljine i onu motku metli i tam imamo ona reda, ima ona bila daska. Pa Igor je nešto valjda otac napravio kad pereš, ono samo diži i onda meći na onu motku, nosi kući kad dođeš. Samo ne mere ništa zgrijat ruku u kosu, kaže turaj, nemoj ići vatri. Vola se odijeli da mi je, da budem samo sama, ne volim ja šefova. I nisam ni svoje snahi dala, znao je, tako je kod mene bilo, tako i ti. Ništa, ja neću, ona malo da bila, neću jer ni ustani, de ovo, de ovo, neću ništa bolj. Dragi naši, evo nas u Donjem Lukavcu, u Gradačcu, na Adinom kraju. Ado, šta ćemo to danas snimati i koga ćemo zapravo? Evo, posjetili smo Nanu Džemilu. Iz informacija koje sam saznao naravno od vas, Nana Džemila je već uzimala učešće u ramazanskom programu televizije Tata Brada, pa evo, vjerujem da će to biti dobre priče u nastavku. Idemo upoznati ovo, i poselamiti Nanu Džemilu. To je, evo, Nana nabrala. I rekla nam je kroz pozor, ponesite nam. Evo, mi ćemo ponijeti, malo da ju pomognemo. Nano, kako si ti nama? Jesi se umorila? Eto, dobro, ja bolo je rijetka se uniđi u kuću svakavni čas. I došli ste mi kad treba. Jel da? Meni kad podne prođe, ja ne znam gdje sam. A vi ste baš došli, ja sam tanjala sve u vrijeme. Obavila ono što treba. Treba je sodio. Dužnost. Vidiš ti šta ja učem na noge? E, noge me ne samo zapikavaju. Noge ledi. Ledi. Pa ova žena što mi donosi hranu, donijela mi ono ispod limenata što bude ona spužba. Tu meni je najbolje šeko zgrije noge. A od ojutra skinula. Ne može Nano sad ovi laminati, ali je moderno, ali hladno. A šta ću ja, tako je to. Sad, a mi se mijenjamo, a omladna se ne mijenja, njima treba sve bolje. Ja nisam protiv omladne, omladnu voli. Omladnu kaže voli, a starije poštuj. Nemoj ga samo dirat. Tako je. A omladinu ja volim. Pa ne vjerujemo bi svi isti, znaš, oni malo i oni duće sedim, omladina. Bilo bi dosadno, Nano, da smo svi isti. Okej, pa i ja nisam bila, pa ja u sebe sinu kožem, pa sine, i ti, znaš, kako si mi se penio gor na jabuku. Kaže, kad ti mene vučeš, kaže, pa ti mene podraš, što se penio, ja nemam kazat vam voda. A jako malo pusti svoje, pusti svoje, prođe tu, mora njihovo da prođi. Ona je period, jel da? Ovo je ovdje, ovdje fruć. Evo, Nano, ovdje kod nas. Kod nas, samo da malo. Da malo odmah. Dobri dan, malo. Jer evo sam sišla danas i gotovo više, a utušim jer sam sišla. Teško, noge bove, jel tako? A što robi, bo? Pa možda mi se i kuća čuje, bo, šeku. Oku malo da to vi meni ne možda. Ne čuje se, Nano, miriše, nemoj se. Nemoj, otkud ja znam, nemoj, ja volim omladi da napravim. Bože, traj. Moram ustati je malo zagrlička. Nemoj, ja stara. Ja stara. Kako je stavi tam, drvite, majko, draga. Ne, makar malo se pripremila ono. Nemoj, Nano. Nemoj, mi stvarno volimo stari. Nije, ali ba, mi stari prljave, ja prvo sebi kožem, a ne otim, prvo sebi, mi smo, bo,
Prvo, ne meraš se ni očistit, ne, me treba njegu u kući da čisti, a džim je sad. Ova mi žena, sin je našao u nju, donosi mi hranu i ljudi je njekad očisti. Njekad očisti, ne mere sve. Ima i ona je previše u kosleca meni sad. Ajde. I ona previše... Možete li, Nana, da pomognimo? I ona previše i radi ova mi što... Pa meni žao i nje ima. Ovo, gledam što imam još da ima. Ima svega, Nana. Ima svega, samo Nana. Samo ti sjedi kod nas ovdje. Samo vi sjete, odmorite. Vi ste, kad ste dole otišli u vrtu? Pa dobro ima sat. Pa malo ja sjedim pa. Polako, jel tako? Polako. Sebi rasporediti. Ma, valjda mlade dane kad sam rodila, kako je bilo kad sam rodila, ali sad ovo nije ništa, ali ne meri tuš. Pa dobro i godine su, 74. Ja, 74. Ali dobro je, dobro sam ja kako sam rodila mladosti. Po svog oca, bilo nas 12 rukući. Zna da uđe starija, da mi je da iziđe tamo, otac u mene, nema oca ko što je u mene, nema ga niđi. Kuću napravi i ženi se odjeljuje, aj nećeš sa mnom. Peterica im sve kuće popravi i ajmo sad. Svaka mu čast, nema da svako svoj porodici. Pa i bio sjenjen i taj čovjek u mene i ja mislim da sam ja od naših najviše se na njega. Zato što on iđe s konjom, radi, kaže, pa nije ti platio, ajde ba, kaže, ako ima, ako nema njeka, će platiti, ne mora nikako. A ja najvolim drugom napraviti više nek sebi. Znači, naslijedili ste to. A tako mi Bog opet daje. Moj sifo odeš, neko, unuka mi ode, ščiji mi je dobro, zet mi dobro, svi mi dobro. Pa i ovo u mene, daj navijem da ostanem, alhamdulillah, dobro je to. Dobro, opet i nekako može se uz pomoć štapa, pa... Malo sa štapa, malo njekad mi duđe do vrata, da ključam kad mi ova duđe, na nogama i na rukama se vratim. Tu duđe odjednom noge, samo da. Ali dobro je, alhamdulillah. Imaš prelijep miris, Nano. Uzmjerila se. Ja se odmičim, žalim, kako kažeš, možda se reko čuje. Ništa, ništa, Nano. Uzmjerila se, uzmjerila se. Ležala samo do jutra, ne mogu nikako vida. A jeza se operem čisto, ali teško. Neću pridobom da kukam, riječi, aj pomoći, ne, aj ošto polako. Jer moram nešto da se napatim, a to je kako sam ja u oca rodila. Šta je moj otac rodio? Ja pravila onaj čerpić, znate li viš neko? Ja, kuća oni od čerpić. Kalup, pa ima su dvo, ima su jedno. Ma nema kod rijeke dol, kolike su jame bile, još jednu ženu našu. I ona istorija bila ženskinja, ovi muškarci otišli, rode, bilo 200 guma zemlje. To se trebalo stići. A ja jedva čekala da mi se udat u mene na ona viče, udaj se, samo iđi nema zemlji. Iđi jedna vola me na ona. Iđi, kaže, ovdale, samo nemoj raditi toliko. Jer valjao, no, koji smo mi, a probili led i na rijeku peri haljine i onu motku metni i tam imam ono na reda, ima ona bila daska. Pa Igor je nešto valjda otac napravio kad pereš ono samo diži i onda meći na onu motku, nosi kući kad uđeš. Samo ne mere ništa zgrijat ruku u kosu, kaže Turaj, nemoj ići vatri. Samo tako ćeš, kaže, zgrijat ruke. To su savjeti, ko što kaže starijih od Nana, eto ja, što, na ja. Primjer, nismo znali da u kosu. Kaže, u kosu, samo Turaj, nemoj ići vatri, gore ćete. I u mene Nana, Janca, samo traži, nema zemlje, biži i viče, tam samo uzima zemlje i te pravi jao ti čerpić. Da se malo odmorite, jel? Pravi jao taj čerpić sa tom ženom, a on je peko cilj. Napravio tu... Peć, to je bolanko moje kuće, pa to on, i odmah jednu kuću napravi, pa opet, tako, pa. I svima mi ne popravio, popravio štale, pokravu im dadne, WC, sobu mama prostrije, čilim dadne, ili jedna je soba prostrita, tanjir, šerpu, kašike, sve dobio, hajde sad. Ono tam prostrije bilo šta, ne mora sve biti čilimi. Ali uglavnom je svi su odmah dobili i odmah. S kuće ih, jel tako? Sve s kuće i vi sad aj mijenjajte ako vam se ne sviđa. I zato kažem, a ja volila se ja odijeliti. Nisi ti bio onaj, bio ja sam tu onaj, volila se odijeliti da mi je, da budem samo sama, ne volim ja šefova. I nisam ni svoje snagi dala, znao je, tako je kod mene bilo, tako i ti. Ništa, ja neću, ona malo da bila, neću rid, ni ustani, de ovo, de ovo, neću ništa. Bo. A znaš, ovom, rekao mene, otac kako je bio tako vjerenik, on ću naš. A eto, imala sam ašla, ja to hajde ne govorim, ja sam ko... Prvi ste hađenica, je? Tri put. Tri puta na hađenica. Sinu mene pola, ja pola. Uh-huh. Viče, znam da ti je to želja. I hajde. I tako da sam ja, a u mene otac to... Sve mu hođe dolazile.
Kad jedan iz Prokopa, odgovor mu sve dođe, a ja, nije niko otišao gladan. Ono, samo propječene juke, ja sam bila ko športa, razvija, sinija bila propječi, kad dođe, o to pitu, kad napravi veliku tepsiju, odmah se najelo. I supu, prase je bilo, prasa sve volika, salatu napravi i dovoljno, niko nije gladan otišao. Svidno što smo mi toliki bili, ako god je došao, nije gladan otišao. Kad slušam, ja toga hoću. Kaže, snaha kad dođe za snahu i za konja, ne meš nikad Bogu oduži se. Jer ona kaže, kad dođe, ona ne zna prići preko praga, a ti ćeš nju rijede ono, e neću ti snahu zapobiti. Ako hoćeš tako, ako neće, opet mi žao, ne mora, ba ja ćeš, nego onda bilo, mogla sam rod, ne moraš ništa. Znate vi kako je vama bilo kad ste vi bili no, osnovni? Ja, kako ja sam, zato je meni krivo malo, ja više stareš danas bi ja... Srela, ima kukaju na omladu, puste omladinu, malo, doće sebi. E, u mene ova unuka, u mene jako bahra moja lišći. Kaže, kad je ona se priokrenula, jedna joj. To je samo gledalo na nju, a ja dodavala. Samo evo ti, čeri, ne skiraj si, ne merite falt ništa. I sad je ona u mene usina bila godinu dana ufati korona. Jezik učila. Samo mislim, kako će u njega, pa to nije naučilo ništa, bila ona žena, ima troje djece i rode, oba dvoje. Ona je se naučila pite praviti u njej. Sve ona meni snimi, oni duge tepsije, a u električnu pić, pa oni električni. Napravi, nije naš sam pitala, nije znala. Kad zakuha u materi, viče... za prijanje, napravi dvije pite, pa mi pokaže da je napravila. E sad je otišla, evo dva mjeseca već kako je mašala jezik, završila dvije plate, već primila. Našla ženu i da čisti, a posol ima. Veli u mene čiji, kako ona se promijeni, Bože dragi. Eto vidi kako treba omladni pustiti. A ja sve govorila, nemoj baro, nemoj curci pusti. Kad u mene zet veli, i ti si viče, i u tvoje čijeko, i tiš neko. Samo viče, oni, nemoj. A ja reko svoju govorila, možda će morat rad, nisam mi dala oprat betona, spavaj. Nadoće, jel tako, ko što kaže, kad bude trebalo, znači, naučite. Nadoće, eto i u nje šći, vidi, pa još našla ženu da čisti i vam, žeko, radi posul. Kad je došla, jako donijela i meni, žeko, znam da i sve krvi i materi. Kako, ona je mene iznenadila. A eto, zato kam pusti omladine. Snalažljiva, ja, pa snaće se omladine, jel tako, pusti, znaće se samo... malo, ono, proće, ono, njihovo, žeko, što malo i neznanje, malo mlado, malo, žeko, sve to va, nadoće. A i čovjek je dobar. Oni, kako sam i ja prošla, tu bi bila istorija, a i ovo, ku sam se prošla, kako sam, danas mi je Bog dao, a valjda valjao i danas nešto malo, evo da se otpatilo, hamdula na ovdje. Radili ste, jel tako, puno u životu? Radilo je se puno, nego, eto, neko, ja ovo kad gledam ti, televizor, i na, Igman u mene i vi samo, nema drugo ništa, što će mi ono džabiš, neko, glava me zaboli. To je to, šta je, što treba, tu je. Što treba, tu je. Ja slušam onog Saudina, koliko je on je dragi, Allah, što on priča, išao na hač, a ja to volim ja doživljaje, znaš, išao na hač i kaže, jedan, oni veli, nazva me, kaže, samo na telefona, i to je dobro njekom dat, a ne mora da se vidi, da se zna koji, i ja to volim, tako, kaže, podaje školcu, nemoj staru, bolje nek umre, a školac njekog će nasavjetovat, pa šti ima ta. To ja volim, rekao. I to, kao, ja sam slušala toga Saudija, šta ispriča, kaže da veli meni, ja išao sa mnom na hač. I kaže meni, kaže, nazva me jedan, evo iđeš na hač. Pa da je ko je, kaže, neće da mi kaže ko je. Pa da je reci ko je, neće da mi kaže. Ja sam izmijem kad je bilo spremio se o to, ja, kaže, jednu noć nisam krivno na hač. Slušam ja sanjam, ja... Meni, kaže, veli, kad uđeš u džidu, gdje avion sleti, otiđi tom i tom navrata, pozvoni i reci da sam te aposlao. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao to i to. Kaže, gdje će to meni izići na san i otkud to more biti tako? I drugu, treću noć je opet sve isto u sanju. Znači, ja moram otići na ta vrata. Tri put kad sanja. Ja sam, kaže, pozvonio, došao na vrata, velim ja, ko je iziđa, kaže, smotan, ba, kaže, ovako nije tu, da je tu nešto pogužvan. Pa rekao, ja, on je samo mislio na onaj svijet. I velim ja, kaže, ja sam poslan do tebe, hajde, kaže, Bujro. Ja, kaže, reka sam unišao njemu, kaže, ja sam tu i tu došao. Da sam ja poslan, da je meni rečeno da ćeš ti s Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem s njime u dženet. A
A daj mi reći šta si radio. Kaže, ima jedni jetimi, ovdje su bili, ja sam bio, kaže, taksista. Jedino to, a da nije, kaže, ovako, ja sam radio ono sve što je trebalo normalno, ali sam bio taksista. I ja, kaže, kad iđem, svaki put ja uvratim pred vrata, stavim podmjeru, a da niko ne zna. I to sam, kaže, stavlju, samo me more to, veli, ništa drugo ne mere biti. I tako, on će ti opet, ja njega slušam drugu temu, isto priča, ovdje rekao, ja odmah ostavljam sve, sjedam da ja njega rečim, da ja njega prislušam, rekao, dobro. Kaže, on rekao, ja sam išao na hač, valjda je više puta ili ujedno to, kad je išao da nije i onoga susreo, ali ja mislim da je on više put išao. Kaže, velim ja velim meni moj šej. Kaže, ovi... Ko uči Allah me sali, Allah Muhammed ve Allah, Muhammed, oni jednom reci deseti se piše, a ti gledaj više. I kaže, sanjat će ga. Kaže, jedna veli cura, pa što, kaže, ja njega sanjam svaku noć. Pa da mi reci, kako ga sanjaš? Koliko put rekneš danas Allah me sali, Allah Muhammed, kaže, 10.000. Eto, kaže, vidite vam, vidite, ja sam se, kaže, malo zastidio kad ona reče. I zato kažem, to sam skoro čula. Sinoj sam jedno slušala mašala što priča, ja mislim da je ona išla na hađu. Malo mogu rijet, meni je žao rijet, i ovi ko ne vjeruje, ja njega volim. Vjerovat će polako. Sve žena pričaš neko kako kaže, oj, reko mojim ustima priča. Mene, kaže, ništa ne interesuje. Mene samo interesuje onaj svijet i da kome pomogne. Tako, to što i treba, Nana. Tako i treba, van, ono će ti Bog sve dati. Imala viče, ne imala, ja djeci kažem, stani djeco, imat ćemo, bit će toga. Boga mi kaže, tako i bude. Sve ovo, Nana, je li tako prolazno? Evo, prolazno, nema od tog, ba, ništa, da ne mi je štaš neko, samo ponije tam, jer tam je vječica. I žao mi je ovog naroda, ali će to doći sebi, koji je baš posvet. Oni, mi smo dužni opominjati, ali kad vidiš da opet pomalo, ne smiješ na njega naglo, ništa. Sve polako, sve će to doći. Koji stiha, je li tako? Ja sam se luko pretvorio. Da se ništa ne pita, to je to. Kako nama Nana fino priča. Evo, Nana, da nam ispričate kad ste vi išli na hađ. Lijepo sve. Nisam ja dala ni puno pripreme. Ja velim sinu, ja čula. Nemoj mi dove praviti. Ja volim ono podijeli narodu. Ništa meni od tog ne ima. Meni je bitno da ja odem na hađ i da obavim. A ono što ćeš ti zvat narod, njeko će rijet, o Bože, dragi, ne ima, ma moram ići. Pa one pare meni nijesu tako. Kaže, mama, ali ja došao sad malo, ko će ti dočekat na orad? Hajde malo da proberemo ovu malo bližnu i malo. Hajde on pobere, to je prvi put. Oni, a drugi put kad je bilo, i tako mi je Boga mi jedno rekla, rekao, ne, ja para neću. Kaže, pa i nemam. I vidiš ti šta, i da ona meni donese da uzdahne. Daj nek mi je hač kako trebam, oni, ja sam se spremila za hađa, ovo. A on je ovo meni napravio. Navli tude Ramazan bio, on je napravio stolove. E, kad je bilo drugi put, nije, rekao, nemoj dolaziti, ja samo iđem. Iziđem iz kući. U mene ovako, ona ode, pa ja mislila ti ode sin u Njemačku. U mene malo hođa ima i ono, eto, bližne moje familije, u mene velika familija, u mene baraći pet. Pa dok je tu se sabralo dvije sestre, njima... Eto ti, par sofri, hajde. Eto ti, i gotovoš, nego i tako sam ja falila, idi treći puta. Ma ja samo iziđem, ne moram ja ni pričat, jedno ovdje zna kona i zna ovi, pa neko oni pričaju, nije moje da priča. I tako malo je se čula ova dol, oni kaže, pa kako ja misla, ovdje ti si if, eto, hama nije nijedno čula, ovo je se znalo i dalje se neko znao. Valjda neće narod ići radi toga ići kozat, a ona nije bila s njima zajedno i tako je. Da mi je lijepo bilo. Oni, ne mereš nikom kozat, ko ne bi otišao. Jer ovo mene odmah vuklo, a imam kome. Imam čujku odmah, onda otac mi je obave, nije mati. Mene sin čeku 40 godina, a imao sina na ženidi. I tako da je on, oni krenu me na fakultet, ovi sada, ovi je iđe još u srednju, još jednu godinu ima. Ovi, i on je došao s curcom, došli sa avionom, oni s kolima dolazi kad je sve petero. Bili prije dva mjeseca i sad, vidio on mene prošli put kad sam bila slaba. Sve sam, kaže, u tebe gledao, oni ovdje posjedali, ja na stolici. Nisam ti ćeo ništa reknem, kasnije mi rečeš neko, mama, pa bolje mru. Šta je s tobom? Jesam bila, nije mi se jelo nešto i šta ja znadem i tako da je bilo. I tako da je on meni, on je meni sve punio želju što god treba.
I Kur'an sam završila, oni, 72 godine sam imala. Hođi, ja znam što je hođa i moj je hođa, sin, nego ja ne govorim. Pa hođa veli doći, ja tebi, oni, kući koji dan, vidim, ja nema od hođe ništa. Znam ja, imam ja hođu. Toliko su oni obavezni, samo on prišao tamo u drugu. On je otišao, dva fakulteta završio. I tako da, ovi, ja djetena nađem, iđe za hafiza. Eto, završio je sad madresu. A nije bio pošao, znači meni je bilo 72, on je sad završio 74 i meni sad. I on je meni kući dolazio. Počeo on meni dolazi svaki dan, oj, meni naporno, on dođe sutra, nisam naučila. Ništa, nemoj sin, ide prikodan. On prikodan, nisam je opet naučila. Ne paše ni to. Ne paše ni to, meni daje da do tebe naučim, da iđem, da učim. A da gdje, ja, svojim tolukom. Da si spremni, ja, da sam ja spremna, da ono nekoliko put ponovim, kad on dođe da nešto znam, a sin mi je tamo, ja bila kod njega, ono, 3 mjeseca se išlo, ja, kaže on, mama, ja sam te bio dužan naučiti. Rekao, pa evo sad idem kući, već na kraju, govorila djeci, evo vam sine, svaki dan po 5 eura, ide na oni, malo kazujte. Ja sad uđeš iz školi, i, u, da, de, da, ja taj podijeli pare, djeca završi, djeca dođu iz školi, nije njima do mene, ja podijeli pare, ja njemu kazujem, kaže, daj oni sufaru. Sad ću ti gor, kaže, ispisat sve poviše arapski i ova naša slova, i ti kad uđeš kući vježbaj se. Ja sam već slova naučila, gotov cijelu sufaru. I ovo dijete dođe, rekao, gdje ti meni sifo, ovo bi ga rekao, sine, gor što ja ne znam, ovo dvoje u, a njeđi moraš jedno, njeđi dvoje, hajdi mi ono što je dvoje u, napiši mi u, da ja mogu jedno rijet, ne moram rijet dvoje, eto, jer ne smijem rijet dvoje, a njeđi ću rijet dvoje, hajdi mi sad napiši koje je dvoje, koje je jedno. On je meni zašao pola Kur'ana, ja ovdje učim u Kur'anu, ja neću tam slova da učim, ja odo da iđem, borim, da nešto od mene ima. Nije to bila nigodna dana, dijete dođe, sve u hefti, ja se naučim Kur'an. To mi je sad, je to dijete ostalo, ali eto ga u Sarajevu na fakultetu. Svaka da ga posalamim. Selami od nas. Da ga posalim, posalamim, to je dijete, eto mašla, iđe i dalje za hafiza, iđe u to, kaže, preko telefona, a ovo je upisao neki, nema u nas, samo u Sarajevu. To je dijete pametno. I eto, gledam da mu se odužim dok sam živa. I tako, eto, i na hađu, kad sam otišla, kaže, mislim da neće niko biti ko sam ja vidjela prvi put. Svi iđu sad na ono isto mjesto, svako mi kaže, da sam ja išla dva puta, a prvi put neće niko biti. Prvi put je bio hotel, to je sila, hotel i tu smo bili i zapali, išli na kamenčiće, sve je bilo blizu. Bilo blizu, ono, Meka, ono, gdje se obilazi, onaj, ne merim ja to sve zapamtiti, kažem, kamen, onaj, to je Meka. A drugo je Medina dol. I ovi, blizu smo posve bili, išla na svaki vakat s jednom izbačkuga. E, išli kamenčić je blizu i kad smo se vratili, to je bilo gužva, sila. Tu je, sam reče, Arab, Allah, Vekber, odmah mi za leđima umrije. Zgaziš je. To je toliko bila teskova. Ovo nije niko doživio, nisam ja drugi puta. Bio dalje, 7 km bilo gdje smo bili hotel. Ovo je bilo blizu sve. Lakše, jel tako i za... Ja, nek sam i zapala, ja se nisam bojala da će... mogu ja se iščupat. Nije se bojala ući ono u gužu? Ma nije, ja sam upože bila. Aha, i tam. A vam je gore bilo gdje smo zapali. Gdje smo išli bacali kamenčiće. Aha. Pa tu smo snišli i treba sad da iđemo u hotelu, ali ne mereš prić tam, ne mere avion, samo snima. Nema rekao da te ko pomaže, samo avion, helikopter. Mm-hmm. Spustio se nisko, snima, mi smo tu zapali bili. E, ono gdje smo dva puta išli, nađemo taksi, autobus, vuče nas, a Boga mi smo jednom otišli pješe, neke 7 km. Pa smo išli pješe, svaka mu čast, evo da li me čuje i ovi salaminga, što sam drugi put, prvi put išla s njima, nema što je on bio vođa. To je bilo čovjek pravedan, ne mereš ostati od njega, niđi. A kodovi je, Boga mi, nekako odoše naprijed, a žene bagave malo ostanu, zalutaju, a ovi u njega nije bilo. On je prtio žene ovako priko, on je bilo ono, zid, on je potporni. Ne. On njiha prtio, a u jednu ima 120 kila pa je tam privaci. Trebamo tu prići, a ne mere od te gužve. A on je u Boga mi, joj je sposobno. Svaka mu čast, Boga. Jes, Boga mi. Dobar je bio, a jadni, umrla mu žena. Kaže, nješta, koga čovjek umre i žena, dobro, nek cijeni svako ženu, a i žena čovjek.
Nikog nema da ti pomogne. U njega i on u autobusu veli, evo sad ćemo tu proučati i dovu da se oženim, da se ne miri. I mašala, oženio je se. Drugi put ja odo on. Ja sve s njime išla na vaktove. Ujutro odajma, veli u njega ta žena, dobra mu je ona. Ustani u 3 sata, viče i čekaj nas tu. I mi odo smo 7 kilometara pješ. Lijepo bilo i prvi put, eto, nek sam zapala, meni je ništa bilo. Predivno iskustvo. Ma neki da se svašta vidi, a vićem da malo da vidimo džehenema, a on, eto, šta je Arap, jedan umrije, jedan je se dolu čuo malo niže, a vele, Allah, vekberi, mora se odmah malo raskučiti. Uh-huh. Ja, a ono, nije niko lijepo nam bilo što sam išla 2 puta, pogotovo i drugi put ovi bio sa ženom, a kaki. A to oni uzviknu kad neko preseli, ja, tako, kad neko preseli. Da se zna o čemu je riječ. Jes, jes, samo što reče Allah, vekberi, mora se narod malo raskrči da ne iđe tam njemu. I kako su ga izvukli, ovi nas sve kupi tam, malo meni je pomogao ovu debelu valjatu, bolam debela, imao nju 120 kila. Valja biti sposoban, Ana, jel da? Valja vođa sposoban biti. I tako da smo prošli, 3. puta sve mi bilo ono bolje, zato što je hotel bio na isti, 2 puta što sam išla. Neke doleko. A i znate već ko što kaže. A i znam ja, ljepota. Ali eto, sve je drugačije. Prvi put kad sam bila, ovo je da drugačije. Ima, veli menova vođa, žena njegova isto zli, ti nam možeš biti vođa. Kad je krenula, kaže ona, u Boga mi sve, ja sam, kaže, jednom bila sve drugačiji. Pa rekao, je drugačiji. Mijenja se, iz godine u godinu se mijenja. Mijenja se, a jako u mene sestra bila. Ja gledam ona dom lata, te i slike, sve njeki, sve prijegraditi, njeki, sve to sad. Dodatno urađeno. Sve dodatno urađeno, zgrade, sve tu. Ali nikad se ja ne mogla izgubiti, ne bi se ja bojala. I tako zato kažem, treba samo Boga vjerovat, ovo sam pošla da rekla, ja sam to otišla na more i mene zova, ona će na posao, mene odvede, prvi put s autobusom, evo kaže drugi dan, nek znaš doći. Ja odem i drugi dan, nađem je ovako dol plitko, sakrijem se, ima gor zid, da me, a gor su sve oni prostorili sebi, neko ne mogu još njima. Ja dol, a ja taj iza plaka, rekao, Bože, zar sam ja do uble došla? Rekao, ja nisam za ovoga. E tu sam, rekao, samo noge ovako poljevam. A ja ne mogu tu, je meni, znam da je to grije. Zova dođe, nedelja, došla u njej koni, pazi se, ona šnjume, došla i njoj mati, hajde me ona nas odvede duboko do ovdje. Dragi Allah, sad ne mogu se buniti, joj vaš neko, mi tu odemo, ja, zub klepći. Sad ću ja, a i ova isto, mati. Toliko hladna voda bila. A hladna dole, ona meni plitka bila, lijepo mi je bila, ali da me neće ozgor ko vidit, a sam ja samo malo, ono, neće opet, da se ima sve da je meni makar reko noge i kičma me voli poljevala. Iđem ja, neke baš Bog meni dade, za ova u mene dođe, hajde mene da plivem. Ona njezina, hajde da te naučim plivat. Ma ona mene vuče, odo ja tamo, mora biti 3-4 metara, liče ovom rukom, ovom nogom, ovom ovakvom. Gdje ti mene vrati? Ja gutam vodu. Gdje me vrati? Gdje je sigurnije? Ja, gdje je sigurnije. Nemo ište vi, brate, one ne viđaju se njiha. Dvije odošle, mi smo tako stajali, ja samo bih, ne smijem, ja izi dok one ne dođu. A i ona drši jadnica. Kad je bilo, dođeš one, daj me ranije izvedi samo da iđem u mrijeću u ovoj vodi. I one, nas nije daleko tam, a stanica gdje ćemo autobus, kad vi, ja ne merem dalje. One su mene nosile. Noge se pokučili. Eto šta mi rekao, more uradi. I mi u autobus, jedna sam ja došla do njezina stava na sutri, no nova veli, kona njezina, imao istarske toplice banja. Hajmo tu, jer ova mi ne paše, u mene uzove. Oni viču, morska voda, nije tu vozna, slana voda, a ovo je drugačija, kad ja vidio drugačija, voda zelena. Pita me njiha, ovi, od čega je, kaže, sumpur. I danas bi ja išla gdje ima sumpura, zar more sumpur nako bi dobar? I mi tako, ovi, nađe ona nama ono fića bio prije kola, tu je bilo ono, veli ona me, ne boj se, ja bojim se sa svakim sjest, iz Gradarca viče naš, i fića, i mi oni 10 dana u banju. Valjda je 10 maraka, koliko je bilo, to znam da nisam puno dala, ili je 10 maraka vozilo bilo, nas smo dive je dole, kad je to bilo, mene curci bilo 4 godine, a sad 50. Podavno, na bolje. I mi smo išle 10 dana u banju, 7 godina nije me zabolila kičma. A kičma me sve bolila, čovjek ne da rod, boli mene kičma, ja plaćem, osada mi djete sjerota umrijeću, rekao, kaki, ja sam 7 godina nije me zabolila, ja sebi nabavi i kravu, nabavi i on sebi. Banja te oporavila?
Ja nabavi ja sebi, on radio njeđištom, on mu dadne ovcu, on i dadne onu, on je vrijedan bio, njega traži, jer jedan što će uraditi, on će danas za dvojicu raditi. A da si najedno na moru bila, ne bi ti ništa pomoglo, jel da? Ma ništa, jer bi još više pofatalo. Iđu malo, oni, znaš, mlađi i malo zdravije sam bila posve. Išla u Zagreb na terapije, tamo mene brat radio. Veli, ima dobar doktor, hajdi tam. On meni dadne terapije primala, nešto mi ovako polijepi ovdje, vruće, šta je, no, bilo je tamo ključ i trza, ono, znaš. Ujana, ja, išla i to bila 3 mjeseca, jadni u mene, moj sad sve on mene pusti, našla sebi stan, izgrada bio naš, neka ona Sabrija, oni viču nju, Sabrija bila sin, njezin bio Muho. Primi on mene, u mene čovjek i on dođe, bude po 3 dana, curcu dovede. Ma nema, gdje nisam sve tu kičmu liječila, gdje nisam prošla, baš mi je sad ovo sve dobro mašala, došla, et, i sve mu kažem ujutru, dragi Allah, kako da ti se odužim, elhamdulillah, inšala, hvala ti što sam ustala samo na svoje noge zdrava. Dao si mi svu dobrotu, i eto, šta više da poželim, a i djeci kažem, i djeco, i dao si mi i djecu hajirli, dao si im da imam Allah dadne, dug život, sretan život, zdrav život, da dočekate od svoje porodice, a prvo Allah da si zadovoljen. A onda sve ostalo. Sve ostalo, mi, daj nama što moramo izdržati. I tako, eto, mašala, sve mi je Bog dao, ono što kaže, hajirli, da svakom dadne, i na mom dušmaninu. Pa da i on ne bude dušmanin, da mu dadnu sve i njemu. Jer i ovo sve što se dešava, mi smo ovo zaradili. Ovo je nama od Boga ovo sve što se dešava. Slušam ja i ove, ja volim školovane, ja neko večer sam slušala jednog istoričar bolan u Sarajevu, kaže 13 godina ili 12 u Zagrebu završio fakulteta. I to bi ja dala, čovjek priča, nikoga ne mrzi, ajde da se svi samo volimo. Ja volim i onog dušmana, poželim, i baš sam čula neko večer, onim najgorijim dušmanu dovi, kaže za njega na onim svijetu, nešto ćeš veliko tam ima dobro. Bože, da, i ono, ne zna, možda u neznanju, ko će znaš šta se ono ubaci, šeitan, najvoli njeđi se zarobiti. Jest. I da nam je svima lijepo, samo, eto, to bi svakog bi posalamila i komšije su mi najovdje preči, pa onda djeca, jer komšije, kaže, moraju dijel, toliko su komšije, pa onda i djeca. I reto, gdje su mi djeca jako, koga će oviknut, osim komšije? Evo ja pošla ba u plastenik, oda da izvučem šlauf ozlo, reko, da li ga mogu vuć, zaljevala, sad nije više potrebno, nije ti šlauf dol. A u mene komšija nam nješta rodi, drva ama lomi, šta je, nješto se čuje tam rodi, sjecko, ugleda me, ostavi šlauf. Iziđe i uze šlauf, smota i uštavu. I rekao, eto sad borio plastenik, sve to uradi, ja više ne slazim dolo. A ja bi, žao mi ga sve vikat. Ja, Boga mi lete i komšije i sve. I zato je komšija, prvo njiha salamim, pa onda još neko sve, svoje bližne, eto, djecu i sve svoje bližne, a i one da dođu u sebi ko ne zna na pravi put, da bude na pravim putu. Pa nam je svima lijepo. Nano, hvala ti da si nam živa i zdrava. Jesam puno pričala, jesam vam dosadna bila. Nije, Boga, mi uživali smo Nano u svakoj riječi, vjerujte. Da vam Allah da nam živa i zdrava. Da vam Allah dadne svako dobro. Amin. A žao mi ništa ne uzimate, hoću baš da reknem, znaš što, u mene ko neće, meni dođu žene na kahu, pa niste popili kahve i ponese sad kući čokoladu. Aha, eto sad. Ja ne dam, ja ne mogu drugačije. Ili jete, ili tu. Mora se jest, mora. Glavno je da se mora jest. I gotovo, nemoj ti njeko. U mene zava bila, evo i u tokama tude. Došli mi, kaže, osvekore iz Ođaka. Da i ovo, reknem, na brzinu ću. I kaže, ja prvo kažem da jete. Pa kaže, ovo nismo doživjeli nikad, ono, iđe kahva, iđe soka, mi možda gladni. A u njej je tako bilo. Kad god mi odemo, ona kaže, da prvo se malo solte, pa onda će. Pa onda kahva. E tako i svako je volio. Eto, nije polna ništa, polna je otuba samo. Jeste. Najvrednije. Tako, dede, rivi, poslušte se i da vas Allah nagradi, ako Bog da i vas, da ne dočekate ništa ono loše, da sve Amin. Iđe s Božijim putom, ono sve što je najbolje i da je Allah zadovoljan, a i vi da ste zadovoljni, vaše porodice, sve ako Bog da dočekivate, sve ono najbolje. Amin, Amin ako Bog da i vi. Da vas ništa ne desi loše.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.